Zašto se smeješ? Ne smejem se. Lepo vidim da se smeješ. Reci. Radujem se. Ne razumem. Ja ovo što sam užasno sanjala. Baš si sigurna da je to bio san? E, nemoj da se zezar sa mnom, uopšte mi nije došao. Znaš da ne pravim razliku između života i sna? Ne praviš ti razliku među mnogim bitnim stvarima. Dobro. Nisu isto, samo se smenjuju u zavisnosti od količine naše hrabrosti, šta odaberemo da sanjamo život ili da živimo san. Ajde, ispričaj mi, šta si sanjala? Ha? Sanjala sam kao ja jurim za tobom i ti si me ostavio. Otkud znaš da sam te ostavio? Kako, otkud znam? Pa ne znam, otkud znam, samo sanjam. Nemoj da se ljutiš. I juriš i šta? I... Stvarno, otkud znam da si me ostavio? Znam, osjećam. Osjećam da jurim za tobom, baš za tobom. Dođem do nekakve šume i strašno se plašim. Ne smem kroz šumu. Pokušam da nađem izlaz. Vratim se nazad drugim putem i dođem do nekakvog zida i tu stanem. Zašto nisi kroz šumu? Čega se plašiš? Kako čega se plašim? Toliko je mračno, jezivo. Nema razloga. Kako nema? Pa ti neopšte ne razumeš. Jezivo se plašim. Slobodno, ja sam sam prolazio tuda. Nema razloga da se šume bojiš. Bojim se. Svađa, pa? Nemam pojma. Reci, kad si došla do tog zida, šta je onda bilo? Pa nije bilo ništa. Baš ništa, a? Baš ništa. Baš ništa, to nisam imala dalje kuda. To je bio kraj. Jednom sam ja... Ne sjećam se tačno gdje je to bilo, u Keniji ili Tanganjiki, stajao licem okrenut prema jednom zidu, a iza mene su u potpunom mraku tapkala afrička stopala, sporo, teško i bez zaustavljanja. I tada sam otkrio... Da si peder! Hoćeš opet da počneš priču o lepoti malih, oblih, afričkih guzica? Ako samo još jednom počneš da pričaš o tome, ja ću te ostaviti. Bio si 3 mjeseca u Africi, a sereš kada si bio 100 godina. Jednom još nisi dozvolila da ti objasnim kako ja sve to osjećam. I ostavit ću te, razumeš? Ja ti pričam svoj san, a ti meni nešto što se dogodilo, pitaj Boga gde i bar da je nekakav događaj. Šta se stojiš? Zaboravio si da idemo kod mame na ručak? Nisam zaboravio. Pogledaj ovo. Šta? Kako se dim izvlači iz dimnjaka, jednostavno i zastrašujući. Pa ovo je neverovatno. Nisi primetio? Najnoviji časopis sa mojom slikom, a primećuješ običan dim. Postoji verovanje da čovjek može da umre mnogo pre svoje smrti. Kakve to ima veze sa maminom kućom? A? Ako duša trpi veću patnju nego što može da podnese, ona u očajanju napušta svoje prebivalište telo i čovjek ostaje prazan, živa, mrtav.
Sve što postoji na ovom svetu, sve je opipljivo i sve je objašnjivo, razumeš? Bez toga nema ništa, dragi moji. Negde lože, pa izlazi dima, negde se greju na struju. Šta sad tu ima da se filozofira? Sve je opipljivo. I dim. I dim. A ko više zarađuje? Ja ili ti? Nema potrebe da odgovoriš što se zna. I škripa je opipljiva. Da je tata živ, ne bi škripala. Kakva bi bila ova kuća da nije loze oko nje? Bila bi sama, dosadna, gola, grozna. Ovako ova je puzevica ulazi u pore. Daje joj život. Kao što je tata mami davao život. A na izvesnim mestima ova puzavica razarazi, znači oduzima je život. Na... Pogledaj ovo, molim te. Jao, jedna biljka pobegla od druge. Da to što ti vidiš donosi novac, mi bismo bili veoma bogati. Strašno bogati, užasno. To donosi radost. Pogledaj kako je... Ovde su zajedno počele, a onda je ova pobegla od ove. Ha? Stvarno je zbrisala. A ova što je ostala sama izgleda tužno. Baš tužna. Ja bih našla načina da privolim tog skota da mi se vrati. Ne postoji uvek takva mogućnost. Pa ne kod biljaka. Ali mi nismo biljke. Hvala Bogu. Zdravo, mama. Zdravo, sine. Jesam lepa? Jesam. A moj muž nije ni primetio moje fotografije na kiosku, niti primetio kako sam lepa. Kupila si časopis. Bravo. Ja to uopšte nisam primetio do danas da je moja žena lepotica, nisam to zapazio i nisam se ni oženio sa njom. Dobar dan, kako ste? Bravo, dobrodošla, ajde, uđi. Jao, mama, što je lepo! Vaša kći uvek otkrije nešto novo, svake subote otkrije da je sto divno postavljeno. Ajde, sedi. Mama, dojde, jedemo, zato smo došli. Evo, odmah. Jedan put ćemo moja žena i ja isto ovako sve lepo da spremimo, pa ćemo da vas pozovemo. Lepo. Ja neću da radim po kući. Taj osjećaj verovatno dolazi sa godinama. Ne, ništa ne dolazi s godinama. Ali tebi ne smeta što moja kći ne voli domaće poslove. Pa, u stvari... U stvari, on se nije oženio sa mnom da bih prala, kuvala i peglala. To je tačno. Ne, miluj me, mamo, daj da jedemo, ajte. Evo dušo, sve je spremno, samo trenutak, molim te, samo trenutak. Sipaj mi piva. Slobodno, volim kad se peni. Ova čaša nije za pivo. Ti si malo građanin. Ja sam esteta, sve ima svoje mesto. Ma ne gnjavi. Dobro, kad tebi ne smete. Volim penu. U ovoj kući čovjek može da se nasluša tišine. Ne volim tišinu. Nikad ne bih mogla da živim u tišini. Još dok je tata bio živ, kad su moji izlazili, ostala sam sama i slušala sam tišinu. I za ovog crnog nameštaja može svašta da se izrodi. Da. Mogla sam sebi sve da objasnim. Put sketanja nameštaja i vetar
Ipak sam se plašila. I onda bi stavljala jednu ruku među svoje noge i tako si se osjećala sigurnije. Mhm. Tamo dole, ispod moje ruke, bilo je nešto živo što mi je vraćalo hrabrost. Činilo mi se da srce, kada bi čovjek mogao da ga dohvati, ostali isti takav osjećaj na dlanu. Znaš, ja kad sam bio u Africi... E, ti si đubre. Obično đubre. Eto šta si ti. Hteo sam samo da se nadovežem na tu tvoju priču o tišini. Hteo sam da ti objasnim da sam jednom u samom srcu afričkih predela osetio tišinu. Sipaj mi još malo piva. Evo, ručak je stigao, deca. Skloni sam da ceće, molim te. Ja supu neću, uzet ću sam malo mesa. Tako, sipaj. Malo vode mi sipaj još. Češ biti ljubosan. Hvala bih da se desi neko čudo, mama, pa da umjesto te odvratne vodurine popiješ kap nečeg drugog. U mojim godinama se dešava samo još jedno jedino čudo. Ko je to? Smrt je zaista čudo kao i rođenje, a tek život, kakvo je to čudo? Divno čudo. Ko ovde uopšte govori o smrti i o životu? Svašta. Sipaš ti još malo pene. Tečaš. Ako se visine... Vidiš koja je lijepa. Kako moja devojčica voli penu. Površinu. Zašto da ne? Da, ja kažem, zašto da ne? Tebi je, mama, zadovoljstvo da tako gutaš hranu. Jesi nekad sebe gledala dok jedeš? Ne, nisam, ali ti verujem. Ja zaista gutam hranu. Treba ti hraniti bilo čim. Tako sam i hranjena. Slamom. Slamo. Hteo sam nešto da vam kažem. Izvoli. Veoma ste lepi. O, hvala. Hvala ti. Kako je tek nekad bilo, sad nije ništa. Ništa, sine, nema li ništa. Pa dobro, pa nije važno. Ja da vama znam koliko ti je stalo od ovog divnog stoljnjaka. Dušo, pobrkala si, dušo. Tvom ocu je bilo stalo, ne meni. A nije važno, pusti, deta. Vaše oči i... Vaše lice, ono... Sija kao ovaj kristal, a kao da ste sve ovo vreme bili sakriveni nekom tamom i ispunjeni nečijom što je gušilo sjaj. Moja duša se godinama povlačila pred najstom, pred agresijom tog čoveka, mog pokojnog muža. Povlačila se uplašena, zgrčena, dok nije nestala u ko zna koju pukotinu. A sada, kad njega više nema, ja opet osjećam svoju dušu. Pojavila se od nekud. Moja dečija uplašena duša koja se vratila u staro, izmučeno telo. Da, vaše lice, ono je kao da ste nekoj devojčici navukli masku. Vaše oči nemaju više od 17 godina. Da, jedu i toliko. A vidiš, volela bi što predodam u tišinu. U stvari muči me tolika razlika. Potpuno čista, nedodirnuta duša u ovom starom, izmučenom telu. Taj nesklad mi ne da mira. Šta te muči? Nesklad? Bože, mama, po tvojoj kući sve kao apotecija. Tvoje kuhinske krfe, gledaj. Mogu da ih nosim kao ešer. Sjajno.
Zar grešim? O, dušo moja. Ja, mamo, baš si danas tužna. Moću ti da opereš sutra. A ostale dane ste inače veseli, ostale dane provodite u pesmi, igri i veselju. Kako ti mene nasmeješ, kad se najmanje nadam, ti me razveseliš. Ko bi, ako ne tvoje rođeno dete, draga majko? Šta to čitaš? Neka reportaža iz Afrike. Voliš egzotiku? Pa ne znam da li bih to nazvao egzotikom. I te možda nešto drugo privlači u tome. Da, to je preciznije. Jesi li možda pomišljao da se ponovo vratiš tamo? Šta bih tamo radio? Pa isto, ono što si i ranije radio. Ne, više ne bih mogao da prevodim pisma komercijalnih direktora. A, stigla kafica. Uđi se. Šta to čitaš? Da vidim. Ko je ovde površan? Ja ili ti? Mama, molim te, vidi šta on studira. Šta? Krevet na kome spava Vera Čukić. Sjajno. Ajde, ostavi. Izvoli, mama. Hvala se. Izvoli. Hvala. Zašto ovaj časovnik ćuti, mama? On ćuti, ali ima i drugih merača vremena koji zveckaju. Ko je to sad zvecka? Ruke tvoje majke i one su časovnik. Moje ruke su mnogo precizniji časovnik od ovog ovde tehničkog izuma. Ne volim taj ukočeni trenutak večnosti. To nepokretno vreme. Da, na ovom tehničkom izumu se sve vidi, on sve beleži. I sasvim si u pravu što se zbog toga ljutiš. Takve detalje nije prijatno gledati. Vreme je nametnuta kategorija ljudske egzistencije, ako smem da budem toliko eksplicitan. Objašnjenje me ne zanima. Jednostavno, ne volim ništa što je zaustavljeno. Jel vidite? Sve može. Dugo je radio. Zašto ne popraviš ovaj sat, mama? Pa niko se više time ne bavi. Majstori koji su to znali da rade poumirali su, a oni koji još to rade ima drhte ruke kao i meni. Jeli su im potpadale? Točno. Da. Moj muž tebe veoma lepo zabavlja. Možda je trebalo da se oženiš mojom mamom, a ne sa mnom. Jadna mama, baš je tužna. Kad je tata umro, uopšte ne može da podnese samoću. Ponekad se samoća lakše podnosi nego što se podnose pojedini ljudi. Uopšte ne razumem šta si time hteo da kažeš. I otkud ti možeš da znaš više od moje mami, od mene? Jo! Jo! Jo, jo, jo! Slomila sam nogu 100%. Jo, jo! Nisi valjda. Tu, jo! Pa gde si do sad? Ajde, sedi tu. Ne volim kad se tako izgubiš čitav dan. I volim da pričam s tobom. I dok tako pričamo ti i ja, ti najviše voliš da slušaš svoj glas, a? Znaš šta, ne znam da li ćeš me shvatiti, ali dok ovde ovako sedim, sećam se da su me roditelji
još dok je tata bio živ, često ostavljali samu. I tada zavese su se same od sebe pomerale. Crni nameštaj je pucketao i ja sam od straha stavljala sam jednu ruku među svoje noge i, znaš, tamo dole, ti mene uopšte ne slušaš. Šta? Ubije! Ajde, dobro, smiri. Ubije, molim te, ne mogu da gledam! Ne mogu! Evo! Jesi zadovoljna sad, a? Kako možeš? Kako možeš tako bezdušno da ubijaš jednog živog stvora? A ja sam to zbog tebe. Ti si potpuno bezdušan. Malo pre mi uopšte nisi slušao. Slušao sam te, čuo sam kako si masturbirala kad si bila mala. Čemu tolika strogost kad sam ja u pitanju? Pa ti si potpuno pobledao. Pa šta ti je? O Bože moj, ne može da gleda moju nogu. O moju jadnu nogu. Kako ste seronje vi muškarci. Uopšte mi nije jasno zašto žene toliko jure za vama kad ste tolike kukavice. Sukobu sa nečim što život stvarno jeste, ti se potpuno izgubiš. Evo, sklonit ću nogu, evo. Hoćeš sada da me pogledaš? Hoćeš da ti sklon kafu? Samo zato da me ne bi gledao, jel da? Ne, nije istina. Hoćeš možda čaj? Ja želim objašnjenje. Hoću da znam zašto si pobegao. Šta bi bilo da sam ostala bez nosa, recimo? Zašto si otišao ako nisi kukavica? Pokušao sam već nekoliko puta da ti objasnim, ali me nikad nisi pustila da to sve završim do kraja. Evo slušam te. Evo, objasnim. Kad sam jednom u Africi, usred noći, stajao ispred jednog zida... Imaš li ti nekog drugog za tu priču? Nekog ko bi te razumeo, ko bi te shvatio? Ti naći ga, mislim, neko ko će da te... Sad mi skuvaj čaj, molim te. Molim te. Dobra ideja. To oko te priče. Dugo nisam vidio svog drugara, a nekad smo bili baš blizki. Sad ću da ga nazovem. Halo. Da, ja. Joj, jadna moja noga. Tako bezdušno ubija jednu bubicu. A ne može da gleda moju nogu, moju jadnu nogu. Da, u nedelju idem u Zološki vrt. I dalje sam u... Jest. A onda dolazimo u posetu moja žena i ja. Gledaš u tu životinju ravno 52 minuta. Nameravaš nešto da naučiš od te krvožedne zveri? Koliko ludačke strasti u njemu. Da, ali on nema svest u sebi, a čovek ima. Čovek nije životinja. A ko je čovek dok ubija? Šta je to?
Što ga tera da nagovara druge da ubijaju za njega, da budu poslušni, da izvršavaju njegove ludačke naredbe. Šta je čovek kad planski muči slabije? Kao ja sam tebe natrala da ti ubiješ Bubašvabu i sad sam ja zločinac, jel to? Da, ali ja sam zajedno s tobom jer sam te poslušao. Ti pokušavaš da me ubediš da ličiš na njega. Skoro svi veliki svetski umetnici proučavali su ljudski mrak. A neki od njih, među njima i ja, proučavali su mrak Afrike. Cela engleska književnost zasniva se na istoj ljubavi. Ako ne možeš da shvatiš tu ljubav, onda ne shvataš ni reči koje opisuju, na primer, Joseph Conrad, Graham Greene, Doris Lessing, V.S. Naipaul. Sad ti, ako ne možeš više nikog da se setiš, a ti onda izmisli, onako imaš bujnu maštu. George Marković Finchley. A Charles Dickens, šta je s njim? Kako možeš da razmišljaš? Ako si gladan i ako nemaš šta da obučeš. Kad bi bila svesna šta si odgovorila na pitanje koje si sama sebi postavila, bilo bi ti jasno o kome je i čemu Dickens pisao. A ako si potpuno sit i ako si divno obučen, šta onda imaš uopšte da razmišljaš? Vas dvojice raspričali kao da se nikad do sad niste videli. Šta to što ikaš da vidim? Tu ima dva lica. Zašto? Volim kombinacije. Bol, zadovoljstvo, sunce, mrak, život, smrt. Totalno odustajanje od svega, zatim za samo malo strasti prodaš čitavu dušu đavolu. I volim intenzitet koji se javlja prilikom poređenja. Tako se i oblači. Što nisi uzela neke življe boje? Ne postoji življa kombinacija od ove. Tu je sve. I meni to najviše pristaje. Ne znam, ja mislim da bi uz boju tvoje kose i lice mnogo bolje išla crvena boja. Znam te stvari, bavim se modom. Ja se bavim sobom. Njih dve kao da se već dugo znaju. Za razliku od tebe i mene koji se vidimo prvi put. Da, tvoj humor je veoma veseo. Od svih životinja jedino je čoveku data privilegija da se smeje. Hoćete li malo ruma? Mhm. Zašto da ne, može. Donesem. Ne ostaje flek. Volim da treba da se izviniš
Mojoj ženi, a ne da. Svojoj. Tvoja žena ne pije, a? Ne, hvala. Pretpostavljam da je i ovo izbor tvoje žene. Ponekad kad se noću probudim, čini mi se kao da podrhtavaju, da se svakog trenutka spremaju nekuda da odlete. Od najranijeg vremena leptirovi su dovođeni u vezu sa ljudskom dušom. Ti se ne plašiš? Ničega se ne plašim. Ja se svega plašim. I po običnom mraku ne smijem sama. To je strašno. Probudiš se noću, a leptiri podrhtavaju. Pa ne znaš da li je, ne znaš da li je to san ili je život. A to se inače veoma precizno zna. Svako jutro kad ponovo otvorim oči, ja se radujem životu. Do nedavno sam bila veoma bolesna. Skoro na granici. Ja, da, razumem. Mora da si se mnogo namučila. Mora da sam ostala živa samo zahvaljujući sopstvenoj odluci da unesem određenu količinu svetlosti u sebe. Tačno onoliku količinu kolika mi je bila potrebna da se moj život nastavi. Pa ti jedeš nečiju dušu. Čijom se to dušom hrani tvoja žena? Zar lepije ne predstavljaju dušu? Ajde, živali! Naš je odnos počeo iz čiste ljubavi i sve na dobrovoljnoj bazi i uzemnom poštovanju. Zar ne, dušo? Tako je ljubavi. Ti nikad nisi bio sumnjičav, uvek si samo verovao. E, ali neće nam smeta da dunemo malo? Šta? Kažem da dunemo. A, ne, neće. A ima neki film na televiziji večeras. Čekaj da upavim. Nisam to ovim iznenadio, a? Ne, ne, zašto? Kada smo ti ja prvi put duvali, ja sam 2 sata klečala na patosu i govorila kako mi nije ništa. Kada smo ti ja prvi put duvali, tebi nije bilo prvi put. Nisam znao da pušiš. Nisam ni ja znao da ti ne pušiš, to je opet moj humor, znači. Da. Pušio sam samo jednom i nije mi bilo ništa. Popuši ili života da se proživi, da se jedna zvezda poklopi sa drugom. Poznao li nije nemoguće. Ili koliko čovek mora da proživi da bi našao dušu potpuno istovetnu svojoj. Ali samo u takvom obliku u kom je moguće da se te dve duše spoje. A verovatno je i zato čovek podeljen na dve forme, da bi se napravila skladna cilina, a možda forma nije ni važna. Kako blješti ovaj njihov sudar. Čitava vas i ona se osvetlila. Da se to desi,
među ljudima, verovatno bi se isto tako i ljudski mozak osvetlio. Kakav vatromet. Svaka zvezdica na nebu zasjala od ovog sudara. Fantastično. Ovako nešto mogu da snime samo Japanci. Mogu i Rusi i Amerikanci. Ista mera, ista energija, nema uzajamnog sadlađivanja, samo svetlosti, saznanja. I ne jede jače slabijeg. Tako i ja zamišljam. Ne samo ga učiš. I zadržiš. Tako. Meni su ipak najzanimljiviji ljudi od svega. Ovo skupo. Mislim da je samo vreme. Uff, to je veoma skupo. Idem da skuvam kafu, a? Vrlo si konkretno. To samo tako izgleda. Da. Zorim. Jedna lađa zapada za kontinent i polako se bliži svome kraju. Kako božanstveni talasi. Kako pena. Obožavam penu. Uskoraće! Ura! Da si da tako je površina. Ej! Nas troje kao da ne gledamo isti film. Svako vidi svoj film. Gde ti je žena? Ne znam. Kao da je stvorena za moju ruku. Ali to što dodirujemo, što je u mojoj ruci, često mi ne dozvoljava da se potpuno približim drugom biću. Ti voliš nežnije od meni u formu, da? Ili možda ne znaš šta hoćeš? Slepljen u fotelji liči na leptira s tvojih tapeta. Baš samo da ga pocepaš i pojedeš. Prava si lepotica. A gde si ti do sad? Kad bi čovjek uzeo od nas dve, ono što najviše valje, ispala bi zanosna celina. Ne razumem. Ova jelen sada sigurno čeka svoju srnu. Sad će krajati i opet vidiš ono čega nema. A sada nam slova kazuju da je to kraj. Jedino smo ta slova svi zajedno i videli. Evo sam izdržala do kraja. Pa šta je sad Miloš, nije ona dete, žena je. A to se ne vidi da sam žena. A
Slaba sam ti ja, Slamka. On ne vidi da si ti žena. A u tebi vidi ženu. Dugo mi je trebalo da to shvatim. S kojim pravom oduzimeš meni mogućnost da budem žena i s tobom, a? Nemoj da se ljutiš. On često tako lupi postane živ. Baš smo se lepo proveli. A što se vas dvojica držite za ruke? Izvini, nije bilo namjerno, nisam znao. Sad mi je jasno. Tek sad mi je jasno šta je trebala da znači cela priča o Africi. Ništa tebi nije jasno i nikad ti neće biti jasno. Peder! To si ti. Možda je trebalo da čujem kako si tamo ispred nekog zida potucao neku crnu afričku guzicu. Potpuno jasno šta si i ko si. Prljava pederčina, to si ti! Izvini, molim te, a kuda si sad pošao? Ćeš to da mi objasniš? Kuda si pošao? Kako ti smelaš da se tako ponašaš? Pa kuda si pošao bez mene, majmune? Nemoj da se dereš. Poznali, bio je divan. Baš onakav muškarac kakvog sam zamišljala. Govorio mi je da sam savršenstvo. Da sam večnost. U mraku, kao da se još uopšte nisam ni rodila. Tek sad si to ti. I nisi se rodila. Hajde, ispratit ću te kroz šumu, znam da se plašiš. Neću. Požurit ću da ga stignem i reći ću mu koliko ga volim. Reći ti ga neće vratiti. Reći se nešto drugo.